Nastavljamo jutarnji program i u našem studiju nama dragi gosti. Ono o čemu ćemo pričati u nastavku svakako je ekologija koja zaslužuje da o njoj govorimo. Već na samom početku jutarnjeg programa rekla sam kako baš naša neka ekološka svest i nije na nekom zavidnom nivou. Jutros kada sam dolazila na posao na samom centru Stare Pazove, ukrasne biljke bile su iščupane i pobacane po pločniku, zaista ne znam kome je trebalo to da se na taj način igra i ruži sliku našeg grada, možemo slobodno reći. Opet apelujemo da to svakako ne treba da se radi. Ovoga jutra sa nama EkoSan, udruženje, ekološko udruženje opštine Stara Pazova, predsjednica Mirjana Domonji i jedan od inicijatora kada je u pitanju osnivanje EkoSana, Mihal Valoš. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam ovaj naš razgovor počela tom činjenicom da nemaju svi razvijenu ekološku svest. Pretpostavljam da su u pitanju bile neke mlađe osobe koje ne cene ni trud, ni volju, ni novac čak koji je uložen u uređenje našeg mesta. I samim tim kažem da apelujem da na takvo ponašanje, da tako ne treba da se ponašamo. Suprotno tome, EkoSan osnovan je pre 5 godina, uspešno radite i delujete, je li tako? Jeste. Prvo da vam se zahvalim što ste nas pozvali, jer mi ove godine slavimo 5 godina, obeležavamo 5 godina, a i slavimo zato što smo i sami radosni što smo toliko izdržali. I evo, ovo sad čujem od vas, zaista nije lepo i zato mi i postojimo i zato se trudimo da radimo, da se i ovakve stvari ne događaju, jer kod nas je u toku akcija umjesto smeće cveće, znači da ta svest još nije tako na tako dobrom nivou, čim ima i onih koji su sebi dozvolili da pokidaju to cveće, da iščupaju preko noći. Znači da mi moramo i dalje da radimo i uporno i svi zajedno sa nama. Da delujete. Da delujete. Mihal, pre 5 godina vas nekoliko bili ste inicijatori osnivanja EkoSana. Zašto ste u tom trenutku mislili da opštini treba ovakvo udruženje? Pa da, zašto? Zato što je bila situacija tako kako jeste, da ništa nije bolje. Mislim da, kao što ste rekli, sve jeste građeno, ekologija je jako niska. Jednostavno, Mirjana i ja smo se tu našli u toj priči, jednostavno razmišljali smo isto i rešili smo da ne pokrenemo neku priču, građansko udruženje, ekološko udruženje. Tako da, kao sami što ste rekao, znači jednostavno u Pazovi svest građana je jako niska, to ste ovim dokazom, znači pokazalo se to. Mi, evo, 5 godina funkcionišemo, više manje to je znači neko funkcionisanje na edukaciji ili na poboljšanju svesti građana, znači da jednostavno ekologija je svugde oko nas, ekologija je nešto što sa čime živimo, a jednostavno mi sami smo krivi mnogo tome da to nije kako bi trebalo da bude. Radimo tome 5 godina sa više ili manje uspeha, ali jednostavno tu smo, ne damo se. Za tih 5 godina, Mirjana, sigurno je bilo brojnih akcija, manifestacija. Hajde samo da spomenemo neke koje su ovako bile najuspešnije, kojih možete da se setite. Pa evo, prva i najuspešnija akcija na teritoriji opštine Stara Pazova bila je sprovedena akcija borba protiv ambrozije. Znači, tu je bilo jako velikih problema zdravstvenih što se tiče naročito dece i bolesnih, tako da smo mi shvatili da mi moramo tu u našoj sredini da delujemo i da podsjetimo sve one koji su krivi zato što ta ambrozija toliko pravi problema. Krenuli smo od toga, zatim smo pošli sa malo veselijim temama, to su festival meda. I to je jako lepo prihvaćeno i bilo uspešno. Onda smo napravili nekoliko ekoetno bazara i to je isto bilo lepo. Evo, već 3. godinu radimo akciju umjesto smeća cveće i to samo kad ljudi čuju naziv, već je tu osmeh na licu i već su tu pristalice naših akcija. Tako da ima još nekih, ali evo, za sad nek spomenem to. Pretpostavljam da su to neke od akcija koje organizujete sami, ali verovatno i u saradnji sa nekim drugim udruženjima sa teritorije naše opštine ili institucijama.
Pa mi se uvek obraćamo i institucijama i građanima i u zavisnosti u tom momentu ko je zainteresovan i ko želi, taj nam se priključi, tako da mi to odradimo i sa turističkom organizacijom, sa udruženjem pčelara, sa udruženjem poljoprivrednika. Iz opštine isto su uvek raspoloženi da nam pomognu toliko koliko u tom momentu je moguće. Mihajla, koliko u udruženju ima mladih ljudi, tako da kažemo mladih, ali ove mlađe populacije? Da, ja moram da kažem da za ovih 5 godina dosta mladih je prošlo kroz naše udruženje. Kažem prošlo, zašto? Zato što jednostavno ljudi su prilazili sami, imali su neke ideje, želi su više da se uključe rad. Međutim, ta neka finansijska situacija je jako loša, moram da kažem. Jednostavno, znači, nije bilo para ni za te najosnovnije projekte. E, tu nismo našli razumevanje od strane, znači, lokalne vlasti da se malo više podrži, znači, ta priča, pogotovo priča tih mladih ljudi. Jer, znači, oni su sami prilazili, imali neke ideje, želeli su, znači, su videli šta se dešava među nama, šta je problem tu u Pazovi, a šta da kažem više, znači, to su bili školovani ljudi koji su završili upravo škole u vezi tih ekologije i svega toga što su studirali. Jednostavno, bilo je dosta mladih, ima i sad, ali dosta njih videla tu ne može mnogo da pomogne, pa su otišli dalje. Tako da jednostavno mladi stalno su u Ekosanu, stalno su deo priče naše, ali mislim da bi mogli još malo više da se uključe kad bi bili neki način motivisani, da njihov rad neka da bude nagrada neka mala, znači da vide da ne rade to džabe. Vidimo, Mirjana, da imate ideja, imate volje, naravno, osim te moralne podrške koja jeste bitna, bitniji je onaj drugi vid podrške, a to je finansijska. Eto, Mihajl se dotakao i te priče, vidimo da nije najsjajnija, jel' tako? Pa, iskreno, to već traje 5 godina, nažalost, gde mi iskažemo svake godine, na početku godinu, naše potrebe, zaista budemo skromni i najosnovnije. I malo budemo nezadovoljni kad vidimo da neke ekološke organizacije dobiju i po 10 puta više nego mi, a mislim da mi to ipak zaslužujemo, baš zato evo što je i Miša rekao, da kad uključimo omladinu, da i makar zaslužimo, ja sam to nekad znala reći, pa za čokoladu, pa je neka zahvalnost, stimulacija, na neki način, da. Mogli bi organizovati izlete i sve to, ali eto, znači kad imamo problema za osnovno funkcionisanje, mi ne možemo da se razvijamo kao što bi trebalo i kao što mislimo da ćemo se u budućem periodu razvijati samo ukoliko bude i te finansijske podrške. Eto, i u našu redakciju, ja pretpostavljam da je u nekim drugim institucijama i kompanijama došao ovakav vaš jedan dopis gde ste vi predstavili vaš 5-godišnji rad, vaše neke akcije, vaše planovi. Naravno, u jednu ruku ovo je poziv svim onima koji žele da budu prijatelji Ekosana i eventualno finansijski da pomogu, je li tako? Pa da, pazite, financije su jako bitan faktor, ali nisu najbitniji. Znači, naravno, volja građana, znači, je tu jako bitnija. I sam Hamis, što ste rekli s početka ovog današnjeg naše druže priče, da neko iščupa od sveće. Da tu ne treba financije, tu treba svest. Znači, mi građani nismo svesni koliko para se troši na takve neke stvari na koje bi trebalo. Znači, svako smeće koje bacite na ulici, neko mora to da pokupi, neko to mora da bude plaćen za to. Svaka šteta koja se napravi ili svaka divlja deponija koja se napravi, to sve košta. Znači, umjesto te pare da se troše, što se troše na takve stvari, da se troše neke zdravije priče, kao što je ova priča, znači, mnogo bi to lepše izgledalo. Opet kažem, pre svega mora svest građana da se poboljša, moramo svi zvatimo da jednostavno niko drugi to neće uraditi sem nas. Znači, neko mora samo to da sklanja, da popravlja i da ponovo sadi. Tako da, kad to budemo uradili, kad građani budu shvatili, sami uređuju svoju Pazovu, bit će mnogo lepše i bolje. Da, eto, krenuli smo i od onih najmlađih, mislim da je jako bitno da se deci usadi ekološka svest. Mislim da mogu slobodno u stvari da kažem, pošto sam majka, imam 2 dece, da oni mnogo više znaju čak i od odraslih osoba i šta je ekologija i kako da čuvamo prirodu i sve to. Upravo akcija umjesto smeće cveće se i odigrava u okviru škola, je li tako, Mirjana? Pa evo, sad ste me podsjetili da je ideja umjesto smeće cveće akcije potekla iz Šmelih škole kad su deca imali svoj bazar cveća.
kad su se potrudili da svaku zasadi po neko cveće u saksiju i kad su oni to sve doneli i to se zaista bilo divno, kad su pune učionice bila saksija koje su deca posadila. I odatle počinje tačno ta svest o negovanju cveća, o tome šta nam ulepšava i našu okolinu i naš život i šta nam stvara radost u svim ovim uslovima, tako da evo ta akcija odatle počela i zaista evo traje već treća godina, tako da ćemo i nadalje ići sa tom akcijom. Eto, malo smo pričali šta se sve dešavalo za proteklih 5 godina, sledeće godine su i pred vama i pred nama, verovatno imate, nećemo pričati šta ćete raditi za 2-3 godine, ali da se dotaknemo nekih skorijih planova. Eto, šta će Eko San da radi do kraja ove godine? Pa, dobro, ajde, ja taj plan, više Mirjana, ona nam je organizator te akcije sve, ali ja bi pre nešto rekao više malo, znači Pazova, kao sama Pazova grad, ok, to održavamo sve to, ali i oko Pazovi, to je, treba da brinemo ekologiji. Mi smo ravničarski kraj, znači ravnica, oranice, tu su poljoprivrednici, znači glavni akteri i moram da kažem, za zadnjih 5 godina, od kako postoji, 8 godina udruženja poljoprivrednika i Eko San kako postojim, znači vidi se da se malo i u našem ataru situacija poboljšala, znači manje tih deponija, manje bacanih flaša od pesticida, od herbicida u kanale, manje ima znači nekih smeća divljih deponija, tih, jednostavno i sami poljoprivrednici više vode brigu i to je neki rezultat našeg rada, jer na svim sastancima poljoprivrednika mi smo apelovali to na taj način da i tu treba se čuva. To je još premalo, znači jako malo. Zašto? Zato što, kažem, mi smo ravničarski kraj, prašina svugde oko nas. Znači, svi znamo da sad koristimo hemiju, mi poljoprivrednici, da je to puno hemije. Nama treba više zelenih pojaseva, znači više drveća nam treba. Pazova je nekad bila poznata posle Sombora, drugi grad u Vojvodini što se tiče drveća. Danas je to jako slabo, malo, imamo taj parkić jedan, ali najgore je to što nemamo te zaštitne pojase kod stare Pazove. Znači na proleće kad mi krenemo s poljoprivrednici sa velikim mašinama, kad dignemo tu prašinu, kad vetar malo dune, sve to dolazi vamo. Da je to drveće tu, to bi zaustavio koliko toliko tu prašinu, znači tu nečistoću. A druga stvar, mi sem parka nemamo gde da izađemo, znači zelena površina kod nas ne postoji. Znači na zapad gde smo bili, čak na istoku, Češko-Slovačkom, znači svi tamo se, pored svakog gradića postoji neki park, neka šuma, nešto, mi u stvari posto nemamo. Znači najmanje pošumljena opština u Srbiji čak čini se da jeste. E mislim da bi tu više trebalo da radimo to. Ima te organizacije opštini koji brinu baš o tome, koji dobijaju sredstva, međutim mislim da oni jako slabo rade na tome, znači jednostavno čak su bile ideja, naša je bila staza zdravlja, znači to je kanal od stočne pijace prema kući fudbala, da se to pošume, da se to očisti, znači da se tu nešto napravi, međutim sa te veke, ni manji projekti ne prolaze, a tegovi veći, mislim da to je jako teško, sad ko je tu kriv, neće da ulazim to, jednostavno ideja naše strane postoji. Čak smo i mi pokušali, čak smo sa organizacijom Zdravu Staru Pazovu učistili taj kanal, mi ručno smo to sve radili, očistili smo na tom 8 prikolica smo smeće izneli odatle i opet želimo da radimo, međutim mora i neko drugi da razmišlja o tome. Nadamo se da će se situacija eto popraviti i da će neko imati više sluha i shvatiti koliko je to bitno ne samo za staropazovačku opštinu, nego zaista je i lepo kada imamo neke zvanične podatke u kojima se, ne znam, u samom vrhu nalazi naša opština i ime naše opštine, upravo makar i sa te ekološke strane, što svakako jeste bitno. Mirjana, da se vratimo na one planove, šta će to Eko San da radi? Pa evo, znači bez obzira na finansijsku situaciju, mi ne odustajemo od naših planova. I u toku ove akcije umjesto smeće cveće treba da bude završena jedna manifestacija gde ćemo prikazati rezultate te akcije. Sami ćemo krenuti po ulicama prvo Stare Pazove, a zatim i ostalim mestima i pokazati šta su to naši građani radili dok smo mi promovisali tu akciju. A sledeća faza je koja treba da proistekne iz ove akcije, seoski turizam, jer ljudi i počiste i spreme i stave cveće i žele da im dođu gosti da to vide i tu je taman jedna lepa osnova za seoski turizam. A pošto evo dok nam je sad ovako toplo
i višak temperature, začas će doći i zima, tako da ćemo razmišljati, kao što sam vidjela da ste i vi to spominjali, šta kad dođe zima, kako ćemo se grejati. Tu smo isto još prošle godine počeli da malo upoznamo stanovništvo sa toplotnim pumpama, koje je to, to su velike uštede od oko 70%. Mnogi o tome nisu puno ni razmišljali ni čuli, tako da mislim da će ovoliko biti sasvim dovoljno za, evo, do neke jeseni, zime. Ja vam se zahvaljujem što ste došli u jutarnji program, što smo eto malo popričali o ekologiji, o tome šta je EkoSan radio za ovih 5 godina. Malo smo se dotakli i toga šta ćete raditi. Čestitam vam na ovom malom jubileju. Želim da budete istrajni kao i do sada i da trajete i dalje. I naravno, i dalje ćemo pratiti ono što vi radite. Hvala, ja bih zaista rekla da mnogo razloga što mi ovoliko trajemo jeste i zato što nas svi podržavate, i hvala vam puno na tome. Hvala i vama još jednom.